I hello to everybody ljudi. Dobro, došli, novi klip, ljudi, izvinite što sam malo zakasnio, malo mi nešto u grlu se desilo, ali dobro. Ljudi, danas počinjemo novu igricu koja se zove, kao što možete vidite, Heroes A Generals VVAA ili VV2, ne znam samo kako se tačno zove, ali Heroes i Generals VV2, a rećemo VV2, pošto ne znam sad da li je baš VVAA, ali dobro. Ljudi, prvo sam čekli popove, uzmite taj like, share, subscribe, bre, ljudi, da krenemo. Da imamo samo šta se ovdje dešava, kako kreće. Aha, okej, okay, starting server. Dobro, sad bi trebalo da krenemo u borbu. Battle load. Ljudi, obavezno se sabujte na kanal, lajkujte klip, šerujte, da što više ljudi vidi. Zapratite me ljudi na Instagramu, link ovaj sada će biti dole u deskripciji. Zapratite me na TikToku, imam na TikToku 7800 pratilaca, tako nekako oko 7800 trenutno. Znači, ono, trenutno, evo, šta je opet, the fuck, beži. Dobro, trenutno, znači imam oko 7800 pratilaca na TikToku, a samo 315 na YouTubeu, the fuck. Ok, evo, krenulo je, kao što možemo vidimo, krenulo je očitavanje, tako da ono, uskoro ćemo u battle. Ovo mi je prvi puta igram u igricu. Znači, skoro sam je, pre možda 15 minuta sam je skinuo. I ovo mi je prvi put, znači prvi put ulazim u igricu. Znači, ovo je bukvalno kao i vi, na primjer, koji niste igrali. Ima vas sigurno koji ste igrali ovu igricu, ja nisam. Znači, ovako je, znači, kao i vi što niste igrali, znači, bukvalno ja nemam pojma šta se radi, ni komande, ne znam, ništa ne znam, tako da učimo zajedno, ljudi. Da vidimo za koliko ćemo početi, bre. Da li ćemo skoro početi, bre. Ajde, bre. Da vidimo šta se ovdje dešava prvo. Will you rearst rope? Ropes? You are fighting against boots? On auto recursing the first five battle? On you red player level 2? You will restart fixed? Faking touch resist from real players. Ok. Šta god to da značilo, nisam baš nešto dobar u engleskom, kao što možete vidjeti u mom čitanju engleskog. Jadan je kao i ja, da, znam. Ali, sažalite se ljudi, obavezno ste taj like i subscribe u znak sažaljenja na mene. Evo ga, battle player. Bre, na konac je bolji pis. Tako što radi. Ovaj već radi. Nije bo vam stavio. Ok,
zatvori lako da ne mogu izaći. Ne valja. Obavezno se te daje više sučaju kada se držite, kada se držite. Aha, ovako se kile, okej, okej. Zatirao sam. No, pa to nije kile. Samo mogu za majku. Čekaj, što kako dugo mi je? Uspjeli smo, joj, bravo za nas. Šta god da smo uradili, ne znam, ono šta smo, dali smo ovo. Da li mi ovo u stvari, ne znam stvarno šta se dešava. Da li mi to kao reši, close window, okej. Okay. Da li mi... Sad, stvarno, nije mi jasno šta smo uradili. Da li mi to kao oslobađamo... Oslobađamo kao tam te gradove šta je već. Ali uglavnom nešto smo radili. Ok, idemo u sljedeći battle pa ćemo imamo. Imamo tu nešto kao pare neke. A ovaj kredit, ok. I buy gold, ok, imamo zlato kao neko. Dobro, idemo tu battle i da vidimo šta ćemo dalje da dobijemo. Stavimo kako, šta se ovdje. Matching. Okej, okay. I šta sad? Aha, okej, okay, očitava se. Otprilike, znači, to je to, ono, kao uđemo u taj neki grad, oslobađamo grad ili šta je već to mjesto od terorista, to jest od rata ili šta je već, i to je to. Ali dobro, evo ga, startuje se polako. Izgleda se, startuje polako ovaj game. Inače, ne provaljujem da mi se, kad počne game, mi se usijuće snimanje, pa moram da